smo pomislili da je konačno priznao kako je u vezi sa Jelenom Đuričanin, desilo se nekoliko sitnih stvari koje su iznova život Slobe Radanovića učinile zabavnim. Mislili su da je ljubavnim trouglovima došao kraj. Posle Kije Sloba Lune postoji još jedan trougao sa izmenjenom samo jednom varijablom, Jelenom. Jelena Đuričanin. Nekoliko meseci ova atraktivna brineta i Sloba Radanović bili su na meti svih medija. Nakon burnog razvoda sa pevačicom Kijom Kockar, Sloba je odlučio da se skrasi pored Jelene. Iako su natpisi navodili kako Jelena još uvek nije razvedena, uspešno su se borili sa spekulacijama, sve dok se stanje nije, čini se, pogoršalo. Tenzija ne jenjava, a čini se da je eskalirala Jeleninim nepromišljenim potezom. Lajkovala je Kijinu fotku na Instagramu. Da, dobro ste čuli. Na poznatoj fan stranici na Instagramu Kijinu fotku lajkovala je upravo Jelena. Kijin komentar više je nego neočekivan, što više, potpuno je opravdala sledećim rečima. Nemam neko preterano mišljenje o tome, verovatno je sukliznuo prst dok je gledala. Normalno je da svaku sadašnju zanima kako izgleda bivša, pogotovo ako je ta bivša, bivša supruga. Ako je to gledanje u granicama normale, onda slobodno. Sloba se isti dan na svom Twitter profilu koji redovno koristi oglasio rečima: pretvaraju se da me vole, pretvaram se da im verujem. Nekoliko dana nakon ove internet afere desila se i sledeća. A Sloba nam je zaista pomogao da otkrijemo da do svadbe za sada neće doći, iako je trebalo već na proleće sledeće godine. Otpratio je Jelenu sa Instagrama, dok ona verno i dalje prati njega i njegovu fan stranicu. Nakon toga objavio je ovaj tweet kojim je otprilike sve rekao: kad neko traži način da te otera, pomozi mu da pronađe najlakši. Ipak, nije bilo potrebno mnogo vremena da se oteran Sloba ponovo vrati u Jelenin zagrljaj, kao što vidimo po ovom naslovu. Iz sata u sat novosti u njihovoj vezi. Koji je sledeći korak u njihovom odnosu i da li će burna veza prerasti u miran brak, ostaje nam samo da pitamo vreme. Stay tuned, sutra će verovatno biti novih informacija o njihovom odnosu.